Fire kola. Masina su zela. Mislim da ću da kupim jedan tar. A najka, kada ćemo? Pa, evo, da, sad sam idu Dragano nosi, ne baš. Ali dobro je ona njegova, da najka. Jaka? Odvrno. Ne sjeti. Ne. Ona, meni se nikad nije sviđala. Ona, Mina, kad, el, Mina nosi ona, ja? Ne. E, ona Minina je odvratna. I ona ramfla i ono, ona koja, crna, ona ramfla. Jer na to misliš? Na koju ti misliš? Šta nosi Mina? No, ono zeleno, jako, ono košuška, ono. Jer na to? Evo ovo kod ra... Evo ovdje Draga. Mene se nešto, nisam imala crnu, dobro sam gledala da već vidjeli su uopšte. Svojim kao neki mali debeljani. O, da. Zato ja nikad nisam ni nosio. Meni se sviđa kako se oblači, ne znam da li je to, kako to vama izgleda, kao Milan Milošević. Da, e, to što se oblači, mislim da je, za mene je to recimo ekstra. Kada je mnogo faza, nekako stoji i trenerka i tako nekako. Da. Kako je srećen sad što je hvala. Sedi, sedi i jedne. Da, jer svršao je, ne? I sad ono njegov. Mogu ti kažem, ja nekako da izdržem posle emisije, tako da vodim emisiju 6 sati, dođem kući kao. Da popijem čašu vode i vode, da bi mogla nositi, da bi morala da odara neki burek, nešto masno. Pa viče i onda ide na burek, ne? Pa se puta da ne znam, samo kući ima pekaru i ima good food. Pa da. Ovo, i znaš kao, sviđa mi se kako se šao. I ti. Ti kako sam reče se šao. Ja, pola stvari bi nisam ni pola. Kako morati je. Da. Da, e, ja sam baš... merodavna, nego volimo, mislim, taj stil volim. Ja sam... To za onaj, za starački dom nije. Nije, baš to dobro stavio. Šta, osta što ti Kristina poslala, sve, to? Sve, ona ljubiča streka. Misliš na što ti Kija poslala? Što je za stolom što se žališ da ti ne valje u stvari što ti je poslalo, kažeš da mi ti nije jasno. Ne, ovo mi je poslalo, ovo mi je ekstra. A, što ti je poslalo, je li to beš? To. Sad onda ponovi. Pitanje za Nadicu. Nadicu. Ako te nije sramota? Ne, igri istinu, Petar se pita. Nadicu, da li si zadovoljna stvarima koje ti je Kije poslala i da li gunđaš u bradu da ne možeš... Gunđam na one trenerice za pripreme, na ovo ne. Šalimo se, top. Ne ovo, ovo mi je dole ove helenke i tako te neke stvari u redu. Šta ona mesi domaćice? Sanje domaćice. Pa ti je pravi biftek. Od junetina. Pa radi, Anđelo. Gle, ovo je. Juneći biftek. Ovo je bre burgit, slušaj. Sanja, šta praviš, Sanja? One burgere, juneć. Juneć i one burgere. Top, pa pita. Izvini, mama. Sedi ja prekrasim. Izvini, mama. Znaš kad se nekad zakunemo, mama. Majke mi onda. Izvini, mama. Ja sam priču uklanja s najkini. Najkini. Joj, danas.